Pevač Mile Kitić nedavno je priznao da vara svoju suprugu Martu Savić. Folker je priznao da vara svoju suprugu sa znatno mlađim devojkama i rekao da nema ničeg loše u tome što on radi, zato što njega to jako podmlađuje. Čim promeni mladu devojku, odmah mi se krv osveži. Ja sam duhom mlad, a onda sva ta mladost oko mene čini da se tako osjećam. Meni ne treba da redovno menjam krv da bi se održavao mladim, kao neke svetske zvezde, rekao je pevač Mile Kitić za Bosanski Ekspres. Mile Kitić je tada rekao da je njegova žena upućena u sve, Marta Savić, ali da ga nikad ne proziva za ljubavnici i da to nju uopšte ne smeta. Nikad mi nije postavljala pitanje u vezi sa tim, pa nije luda da me to pita, a u suštini ona zna sve. Pametna je ona žena, sve skapira. Marta zna da je u pravom smislu ona jedina za mene, a sve ostalo je samo deo mog posla, rekao je Mile Kitić i šokirao ljude. S druge strane, Mile je ubeđen da njega Marta ne vara. Koliko ja znam, Marta uopšte nema ljubavnika, ali ako šara, neka to radi pametno. Meni nije ništa strašno, sve dok ja za to ne saznam, rekao je Kitić i mnogi su se pitali da li se on uopšte šalio. Da li je više zabrinjavajuće to što Mile Kitić vara ženu i ona to zna, ili to što Mile Kitić vara ženu sa mladim devojkama, ili ti kako on kaže čim promeni mladu devojku da mu se krv osveži. Zaista se ne zna da šta je bizarnije od ta dva i da li se uopšte Mile Kitić šali. Šta vi mislite o svemu ovome? Da li je vama to normalno? Pišite mi u komentarima. Ne zaboravite da se subscribe-ujete na trending i da lajkujete ovaj video.